prvo da te pitam kako si. Dobar dan i bolje vas našao. Jako sam dobro, raspoložen sam, malo umoran. Ovaj se sinoć onako dosta, to jest juče cijel dan dosta se radilo, snimalo, ali dobro sam. Šta si to spremio, šta spremaš svoj publik? Pa ono što, ajde sad mogu konačno i da kažem, došao sam na ideju da snimim 8 kavera, kavera 2000-itih hitova, nekih sam izdvojio, samim tim tu imaju dva dueta, eto koje ono danas kad sam izbacio na Instagram, ono svi su oduševljeni, sa Anabelom, Funky G, prepevali smo tačnije neka dva njihova hita, nego jako dobra, Kafana na Balkanu, I njen duet koji je sad već star 20 godina, sad će sad tačno 20 godina, i imam neko ko Ljubav želi koji je ona nekada pevala sa onim bosanskim pevačem Dinom. I jako se radujem uopšte cijelom tom projektu i uopšte što je pristala na cijelu tu ideju ovako, jer je sve band, sve je uživo, hit radio stoji iza svega toga, odličan band iz Niša, tako da baš onako, baš smo se potrudili da to ispadne sve super. A tih šest ostalih hoćeš da... Ostalih, da, pa evo sad mogu i to da otkrijem. Bio je malo problem jer jako je bilo teško doći do autorskih prava i tih stvari i to je trajao jedan dobar proces od 2 mjeseca uopšte da prikupim sva autorska prava. Samim tim, moram da se javno ovako negde zahvalim Bojanu Tomoviću, do koga sam jedva došao i došao sam. I koji me podržao u svemu tome i dao mi čak 3 njegove pesme da prepevam, tako da će biti ljudi jako iznenađeni. Imam i njegove 3 pesme koje sam prepevao. Pored njega, In Vivo mi je ustupio isto jednu pesmu koja je bila ozbiljan hit 2000-itih i koja će doživi totalno novu energiju, novi vibe. Pored njih moram da se zahvalim i Raletu, koji mi je dao 2 pesme od Seja Kalača koje je on radio i to će biti isto jedno iznenađenje da ja kao narodnjaka nekada onako malo otpevam. Tako da šareno je onako, dosta sam to, svašta ima. A zašto si se odlučio na to? Jesi vidio da to bolje prolazi ili? Pa iskreno, zato što nisam pronašao uopšte pesmu za sebe, tražio sam, ništa mi se nije dopalo, samim tim ni sam ne znam u ovom trenutku šta bih snimio, na koji fazon i tako dalje. S druge strane, i to ima dosta udela jer sam primetio da jako dobro prolaze kaveri i samim tim na mojim svirkama ja, sad su bukvalno sve hitovi stare pesme koje su bile iz 2000-te i tamo nazad, koje su se ponovo povampirili na koje ljudi reaguju. Mislim, ti kada pogledaš ono ne znam ni šta je zadnji hit, možda Teta Irović, Hajde i ovo Mala Sikter ili Legitimno. Mislim, to su neke ono kao zadnje da kažeš kao nešto da se sluša, ništa od toga dalje, svašta je izašlo, ništa nije prošlo do te mere da se to sada svira i da se radi. Tako da sam došao zato na tu ideju da uopšte snimim te kavere, kažem sa tom produkcijom Hit Radija gde je radila i ta Mala Barbara. Gde je prosto ona napravila stvarno jako dobru priču oko sebe i moram ti priznam da mi ona inspirisala u cijeloj toj priči. Tako da, samo sam ja napravio negde da to sve izgleda negde klubski, mom senzibilitetu i da ti aranžmani bude onako tvrđeg zvuka. Ona je ono toliko sebe ispromovisala da je se Darko Lazić razveo zbog nje. Znači da ćeš i ti, da si ti pikirao neku pevačicu pa onda ko zna. Ko zna šta će se tu desiti do kraja. Ali da, tako na kraju nekako ispadne. Ali dobro, ona je stvarno super prošla sa tim i stvarno svaka čast na tome. Osim hitova dobila i Darka Lazić. I dobila Darka Lazić. Samo ti da nam otkriješ koga. Koga ću ja da dobijem. Da. Jel si napravio već neki kao raspoj? Pa, kao, jel imam kao, pa ne razmišljam kao u tom pravcu. Mislim, jako bih mogao, ja bih gledao da se uopšte ne mešam u estradu, što se tiče emotivno. Ali nikad se ne znam. Pomenuo si Anabelu, sa njom sarađuješ, a sa Lunom se družiš. Da, pa ne, tako, to, mislim, saradnja kao saradnja je došla totalno spontano i totalno slučajno, na neki način. Luna je znala da ja treba da snimam te neke kavere, vamo namo. Meni u jednom trenutku pala ideja za nekim duetom, ali uopšte sad mi nije pala napam u tom trenutku kao Anabeli, ne znam što, totalno sam pričao nekim drugim izvođačima da bi, mislim da je, da, Teja je izbacila u tom tačnom nekom trenutku kaver za Žao mi je žao iz Funky G grupe i
Ona je bila u jednom trenutku kao, što ti ne bi iskopao ono kao neku pesmu kao Funky G, ono kao, realno koliko imaju dobrih, i onda se setimo, je imao nekog ko ljubav želi, i ono kao, jebote, to niko nije, pardon, ali kao, niko nije snimio, ne postoji cover, ta pesma bila tako dobar hit, i ovaj, što je ne bi ono, živeli, jako dobar tekst ima, pevačka je jako dobra, i tako da je eto došlo do toga i rekao sam ja rekao ajmo još jednu, onda sam uzeo i kafana na Balkanu, ovaj, da imamo i tako nešto veselo, rumbu, ono negde gde je bio to ozbiljan hit onako za mature, tako da ovaj, mislim da smo napravili onako jedan dobar paket svega. Kakva je Luna od kako se porodila, je se promenila? Pa promenila se samo u smislu toga da je sazrela, to je ono što stalno negde ponavljam, pa je to i logično kada dobiješ dete, da prosto budeš možda malo ozbiljniji, posvećeniji, da prosto one Lune koje onako voli da vodi računa o sebi, ima onako sve sad malo manje, ono prosto je nekako fokus više na dete, to i samim tim, to je negde neka nota sazrevanja. Uopšte osobe, pogotovo generalno Lune, tako da i to kako jesu se promenila, ali na bolje, ja to bar mislim tako. Marko vas nije podržavao u početku, mislim nije, nekako ti si bio uvek tu kao njen prijatelj, uvek si bio uz nju. Da, ne, Marko generalno nije podržavao misleći da ja Luni svaku njenu ideju podržavam. Mislim svako, sve što ona kaže i samim tim to se negde vodilo time kao pa kakav ti to prijatelj, kao koji te ne kritikuje ili ti nešto ne kaže. A mislim to je ono što je bila negde moja tajna ili ti njena, što ja nisam želeo da je kritikujem na neki način javno da se to vidi. Pa sam ja gledao rupe u reality u trenutku kada negde nešto ima da, ili kad kamera vidim da nije okrenuta ka nama, da ugrabim trenutak i da je tu sasusujem neke stvari koje uopšte nije u pravu i da ne treba to tako. Ovaj, samo što to se nigde nije moglo videti niti prikazati, to smo znali između ona i ja. Tako da zato su ljudi imali tu možda dozu kao, jel te, nepoverenja. Ali mi smo odlično znali, pritom ja sam takav prijatelj, ono, neću te bušiti da to neko sada glede ili sluša, ja ću te bušiti kad budemo vamo negde sa strane. Ali, mislim, ja to tako gledam jer ja tako volim da se neko prema meni ophodi. I ja mislim da je to negde najbolji recept za najbolje prijateljstvo. Kada sad, mislim, sigurno ono, uhvatiš neki deo realitija, kada stigneš, ne znam koliko imaš vremena, kako komentarišeš sada ovu ekipu ljudi koja je unutra i da li mu vidiš sebe tamo? Ne vidim sebe uopšte, to je broj jedan. Ove, a kako ih komentarišem, pravo ti kažem, nemam šta da komentarišem, niti nešto pretjerano to pratim. S druge strane, u ovoj pogotovo posljednjoj, znači tačno se vidi da svi jure, da budu viđeni, popularni i spremni su na sve i svašta, ove, tako da mi je generalan utisak degutantno. Znači, za mene koji sam toliko ono ekscentričan, ekstravagantan, znači ono sve, znači da mi je dotle to za moj ukus čak tumač. Kad je meni tumač, onda mogu da zamislim ono nekim konzerva ljudima, što bih i ja nazvao. Kako njima to deluje? Ne bi pristao da uđe. Ne, ja sam to već rekao, ovaj, ja sam, i to uvek ponavljam, da sam pre svega jako zahvalan uopšte produkciji Pink, što mi uopšte na neki način dozvoli i dao tu šansu i uopšte što sam tako nešto probao, ali da bi se vratio, ne. U takav format, ne. Jer prosto nisam ja profil osobe za tako nešto. Znači, a na primjer, ne znam, da ti ponude, ne znam koju cifru. Ne, nudili su mi. Ne postoji ovaj novac za ovaj prosto reality, ovaj tip reality da bih se ja vratio. Zato što prosto ne odgovara ni mom senzibilitetu, niti onome što ja treba da emitujem, niti ono što ja treba da pokažem ljudima, prosto to nije format realitija gde ja mogu na neki način da istaknem sebe. Pritom, bio sam 10 meseci i sve što sam mogao da pokažem, ja sam pokazao. I prosto da sad uđem opet, prosto bi bilo dosadno. Ne znam i šta bih radio, pravo ti kažem. Mislim, prosto nekako ono, za mene ta igrica kao ono završena i to je to. Ti si neko koja kažeš da si Luni uvijek davao savete iskrene i oni, kada su oni bili loši da je kritikuješ, da to nikada niko nije video. Ko tebe kritikuje i ko tebi zamera za neke tvoje postupke i da li je to ono? Ima ih mnogo. Između ostalog i ona je tu, ali
Imam ja tu par nekih oštrih prijatelja, manje više čak za negde nešto kao, gledaj, ja se i družim sa takvim ljudima, ono, koji su baš onako oštri na jeziku i uopšte se ne naprežu da mi bilo šta onako sasuju lice, ali to se generalno radi onako kad treba i prosto pravi moment. Mislim, ja sam jako tvrdoglav kad su u pitanju te stvari. Ja sam neko ko može da primi kritiku, ali ne i da je može da prisvoji. U smislu da je kao, dobro, ja ću te poslušati i saslušati to što ćeš ti reći. Ali ako sam ja nešto zamislio u svojoj glavi, ja ću opet uraditi to po svome. Sarađivao si sad sa Anabelom, s Lunom se družiš, sa kojom se bolje slažeš? Sa Anabelom ili Lunom? Pa dobro, sa Lunom se družim, ono, mislim, prosto to je nekako, pritom između meni i Anabele je onako, jedan veći dijapazam godina, totalno druge neke sfere. Jedino što je simpatično u cijeloj priči jeste da smo Anabela i ja rođeni na isti dan. Tako da imamo mnogo sličnih nekih momenata i onako energije su nam tu jako slične. Mislim, naravno da se više družim sa Lunom i prosto to je normalno i logično.